Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas nastavljamo sa Half-Life Field Intensity i ovamo na početku videa Black Ops razvaljujeva vrata, znači opet ovo nastavljamo ovaj fight s njima. Znači nismo završili uprko s tome što sam uništio onaj tank i ne znam ja šta sam sve tamo uništio, ali i čini mi se da sam ja ovde već, a ne, vratio sam se nazad, ništa, ovde treba da idemo. Šta ovo po... jebote, evo ga ovaj. Treba pobegnemo njega. Vidi ovo. Čekaj, moram... ne! Možete uđu ovdje. Čekaj, ne znam... on je... samo je prošao ovdje, čekaj, ću bazukom da ga pucam. Nisam ga valjda promašio. Jebote, on mene pali. Znači, kako me... kako me spalio, jebote. Čekaj, bre. Ma džabe ga pucam ti s ovom bazukom, ne znam čim što bi mogao, možda snajper, ajde. Ne znam da ovo što, čim mislim da sam ga promašio, znači... da, vi koki van zemanjaci, ja ne... jebem ti majku! A ništa, ja opet. Znači, bijam, čekaj. Ajde. Dobro. Sad... evo ga ovdje. I dalje imam ovo. Čekaj, ajde bazuku, a ne, dok ja provalim šta ću da uradim, ode mi malte ne sve što sam armor. Znači, i da, ovo što sam ja uradio, znači, bukvalo nema efekta jednostavno. Džabe ja njega pucam, ovo je besputan, brate, ne možda. Čekaj, možda imam, ali da, imam, a vidi health koliko mi je loš, ništa iz početka. Ništa, idemo iz početka, čekaj, koje oružje, dok ja izaberem oružje, mi se već približio i najmo se. Znači, suvi, moram... ajde, ovdje sam ga ubio, znači ovo mi je srećno mesto. Čekaj, šta sad? A, evo da sad je mrtvo, dobro. I sad imam, normalno. Health, armor i sve to. A ne, tamo da ga ubijem, ono... evo, ušao sam u ovaj kamion. Znači, sad ću da bežem iz Black Mesa. A čekaj, nije valjda ovo kraj igrice, sad ispada... koliko, par minuta sam snimio ovo i sad jednom kraj. A izgleda da jeste. Nisam očekivao da će... ne, znači, stvarno ovo jeste kraj. Nisam očekivao zato što... bukvalno... ono... ne znam. Očekivao sam da će bude skoro kraj, ali... sad da je ovo bukvalno... da sam snimio, znači ubio sam dva Black Ops manika i ovog jednog mega vanzemajca, ovog... to je, znači, sve što sam sad snimio, nisam znao da će ovo ovako kratko da bude. Znači, treba sam onda ovo da snimim u prošlom ili da prošli video bude kraj, ali... sad, ovo je kraj mnogo smešno izgleda, ali nisam očekivan i nisam znao koliko dugo traje mod i to sve. Mada, realno, nije ni čudo što im je trebalo stvarno 13 godina pravilno, znači, stvarno... vidite koliko su oni tu trud uložili, evo. I da, većina ovog videa će da bude zapravo ovako poslednja cutscena, pošto ovde će ovaj kamion da ide kroz sve ovo. Ali da, možda vidimo, znači ono. I evo sad, ovo je izlaz iz Black Mesa, znači... i to je to, evo je eksplozija. I ne znam sad... sad će vidimo šta će se desiti. Da, ništa, kraj. Field Intensity by Hazard Team, znači ovo, pa da, i ovaj XF Alien, znam, on je napravio onaj mod Arctic Incident, to sam ja snimao, svećam se, znači, to je ono drugi Half-Life mod koji sam snimao, ali da, naravno, tim ljudi ovo pravio, jer stvarno, ono je nevjerovatno, znači koliko su, ono, dugačak mod napravili, i nevjerovatno je koliko će ovaj klip kratko da traje, ali jebi ga, nisam očekivao, znači sam, a čekaj, ovo nije kraj, čekaj. Znači, poslije kredica ima nešto, evo ga, G-Man. I šta sad ispada, sve samo za džabi igram, evo umro. Pa da, to je to, mnogo glup, jeste glup kraj. Zato što bukvalno, ono, kroz šta sam sve prošao, nekroj sam jao. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao.